La. Spreman, momčino? Ja! Definitivno spreman! Svi će u ovom gradu imati priliku da budu zvezde! U takmičenju pevanja! Ova scena će da eksplodira sa prasećim velikim praskom! Yo, Humpty, you're really funny looking. That's alright, cause I get things cooking. Come my lady, come my lady. You're my butterfly, sugar baby. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her. Oh! Dobro ste? O, jesam, dobro sam, hvala! Kako ste, Fiji? Od tvoraca grozan ja. Ako hoćete da postanete zvezde i zaradite 100.000 dolara, budite spremni da radite kao nikad u životu. Da, to je bilo veoma loše. Gde je Johnny? On nije ovde. Gde si ti bio? Bio sam na probi. Tata, ne želim da budem u tvojoj bandi, hoću da budem pevač. Šta sam ja zgrešio da dobijem takvog sina? Music and all the moves and talk to you. Umem da pevam, ali mnogo se uplašim. Ma hajde, budi samo uverena! Zar ti ne želiš ovo? Stigla sam. Šta se ovde dešava? Ne dozvoli da te strah odvrati od onoga što voliš. A znate li zašto je dobro dotaći dno? Posle toga možeš ići samo u jednom pravcu ka gore! 2016. To je moj sin! Uopšte nije tako dobro. Da, definitivno. Ne mogu da mrdnem. Prestravljena sam. Samo pevaj. Oprostite. Pevajmo. A zašto vi ne probate? Gotov sam. Rekli su mi da sam nepodnošljivi egomanijak. A ja ne znam ni šta to znači. Uskoro.